Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u Grind Bar. Ovo je prvi video koji će nastati u celosti ovde. Ovo je u suštini znak da ćemo se od sada baviti kafom na jedan jako lep i posvećen način. I naravno da ćemo snimati dosta o kafi, da ćemo pričati dosta, da ćete i vi sami saznati dosta o svemu tome. Danas pričamo o Bulletproof kafi. To je nešto o čemu sam već dosta pričao, dosta prikazivao u svojim videima, ali ovog puta treba da saznate kako i zašto se pravi, od kojih sastojaka kada je napravite, šta time možete da dobijete, u kojoj funkciji da koristite tu kafu i tako dalje. Tako da, da ne bi dužili, prebacujemo se sada u šank kod brata Ace, da to napravimo i da malo pričamo. Desi me, Aci Kaburazer, uuuuj! Ljudi, naš stručnjak za kafu, vidite ga, Aca Mrkić, to je partner u Grind Baru, već smo ga predstavili, ajde još jednom ovako zvanično kad se priča o kafi. On čovjek zna šta radi, on je donio u naše preduzeće ovaj Ferrari. Brate moj, pravimo Bulletproof danas. Spremni smo. Inače, čovjek koji je izumeo Bulletproof kafu je jako sličan sa Acom fizički. Ako malo budete istražili, vidjet ćete, čovjek se zove Dave Asprey. On je stručnjak u biohackingu, što znači manje više sve što se tiče čovjeka, što se tiče poboljšanja ljudskih performansi. Dosta se bavio nootropicsima, što znači u suštini supstancama koje pojačavaju ljudske performanse, i uopšte dosta je daleko stigao što se tiče kafe, ali moj brat stigao dalje. Ajmo sad u šank da pravimo. Kao prvi osnovni sastojak dobre Bulletproof kafe imamo dobru kafu, dobro zrno. Za razliku od blendova koji se koriste za espresso i koji se nalaze manje više u svakom linu, u svakom kafiću, za Bulletproof kafu treba koristiti single origin kafu, i to 100% arabiku, zato što takva kafa daje i strukturu i ukus koji nam odgovara za ovu celu priču. Probali smo na više načina ovo da napravimo i tako se ispostavilo. Ovog puta će to da bude Ruanda. Imali smo i još neke, jeli, kafice koje smo to koristili. Šta misliš, Acika, koje su nam sve dobre za ovo? Uglavnom su single origin zrna dobre za ovakvu vrstu pripreme, zato što su to kafe koje imaju svoje poreklo, odnosno znamo iz koje zemlje potiču, znamo sa koje plantaže dolaze. Često se zna i sastav zemljišta te plantaže, tako da kada je single origin u pitanju, bitno je samo da imate pouzdanog dobavljača, sve ostalo je bitno. A mi imamo pouzdanog dobavljača i ono što smo provalili treba da bude svetlo pržena. Dakle, neke tamnije pržene kafe, namerno ili nenamerno, izgledaju tamnije, brate, vidi ova kako je, zlatna kafica. I dobro, to je to, da ne dužimo s tom pričom. Mi u suštini, kako smo beše napravili standard, 30 grama kafe i pola litra vode pravimo. Mi ćemo ovog puta to da napravimo u ovom filter coffee maker, bukvalno ono, ovo je švapski fazon, mada se naravno koristi i kod nas, i izmerit ćemo kafu. Zašto smo izuzetni u svom poslu? Nema tu odokativne metode, barem ne u grind bar. Desetka, kako je pametno ovo, tačno 10 grama, znači 28, moja greška, ljudska greška je moguća. Eto ga, brate, 30 grama kafe. Ono što je dosta bitno isto u ovim filter kafama jeste da dobro rasporedimo kafu u filteru koliko će voda slobodno da prolazi. Dakle, samo ću da je onako rastresito stavim i to će naš aparat znati da odradi kako treba. Evo, pola litra vode Acika već nasipo, ako se ne varam. To je to, a? Mora brat da me ispravi, nisam ja stručnjak, on je stručnjak, brate, ja sam možda imao priču kao. E, spremna nam je kafica, gledaj ovo, tu je, znači na pola litra vode, verovatno je kafa odnela nekih 50 centilitara, što znači da sad nema 5 deci, nego 4 kafe. I to smatramo jednom porcijom. Na tu porciju kafe idemo sa, šta si rekao, Acika, 16 grama putera? 16 grama putera. I koliko se ovulje? 12 grama putera. 16 grama putera, 12 grama kokosovog ulja i imali smo 30 grama kafe. Dakle, to su sve mere koje treba da znate. E sad, da bi to tačno odredili, zašto se mi ovdje bavimo preciznim merama? Vi možete sebi da napravite odokativnu metodu, da prema svom ukusu verovatno malo dodate ili oduzmete. Evo ga, tare, da izmerimo nož i onda da mu dodamo 16 grama putera. Pa, ovo je najstarije. E, znate da sam hteo malo da fejkujem, kao da ne budem sad ja kao štelujem puter, u stvari, brate, 15,9, šteta što je Martin sa druge strane, pa ne može da snimi.
Znači 16 grama putera, 13 grama kokosovog ulja. Čekaj, još jedna kaša čita. Da, još jednu tu, e, to. Vrate, moram ja tu da znam nešto bolje nego drugi. Ovo sam pravila. U, ovog sam pretrvo, realno. Ok, 15 grama putera ovog puta, pardon, kokosovog ulja ovog puta. A da ne bude sada da je sve savršen. Mm. Ovo ne smije se raditi kad radiš u kafiću, zato ja ne radim. Ako niste gledali onaj klip kada radim smenu ovde, kad su me razvukli totalno i na kraju nisam ništa naplatio i onda su me moje kolege izbacile, bacite pogled. Dakle, radio sam smenu, stvari probao sam da radim smenu u kafiću, mislim da se tako zove. Sad nema ništa komplikovano više u ovome. Sve što treba uraditi, preliti ovu kafu preko ovih masti. Što se tiče izbora putera, ono što DVS prikaže i što je u originalu, treba da bude neki grass-fed puter, dakle neke krave koje su na poljani pasle, koje su organske, što bolji puter. Što se tiče kokosovog ulja, probao sam i ono rafinisano, nije dobro. Ono što treba da bude jeste organsko kokosovo ulje i to je to. Dakle, nema nikakve mudrosti, svako organsko kokosovo ulje radi. Izaberite svoju marku, a mi ćemo da se držimo dalje od product placementa kad ne moram. I to je to. Golden brown je spreman. Acika, daću tebi čast da, da sipaš onako stručno, vrate, dobro, senzacionalno. Izvoliš. Milina, brate. Čač, koliko sam uživao dok je Acika sipao ovo, zato sam dao njemu da sipa, zato nisam ja sipao, znao sam da ima neka fora u svemu tomu. E, idemo sad u baštu da malo popričamo o tome šta je ovo, zašto ovo, kad ovo i ko je ovo. A, burazeru, kakve su nam kafice? Meni je ova kafa pre svega bila estetski jako lepa i ono, osim što želim da probam sve biohacking fore, ja sam u fazonu ono, mnogo mi lepo izgleda, krenem da je pijem očima pre nego što probam prvi gutljaj, to mi je baš strava. Druga stvar, ukus je svima najjači ikada. Ja sam protivnik toga da se kafa meša sa bilo čime, čak i sa šećerom. Totalno mi je čudno bilo kad smo sad štampali šećere, imaš svoju kafeteriju, moraš da imaš šećere, ne možeš bez toga, ali ono, ja volim da je kafa solo, ali u ovom slučaju to je malo drugačije. DVS, kao što sam vam rekao, on u suštini dosta se bavi fastingom i dosta se bavi nutropiksima, substancama koje pre svega mentalne performanse pojačavaju. I kada o tome pričamo, MCT ulje, MCT oil ili ti glavni sastojak kokosovog ulja se zove i brain octane ili ti hrana za mozak i pre svega on je jako dobar, jako hrani mozak i ako nismo jeli, dakle ova kafa se pre svega koristi za fasting, pre svega se koristi kao zamena za doručak. Ako nismo jeli, možemo da očekujemo jedan stabilan izvor energije od ovih masti. Puter je tu malo manje zdrava mast, ali opet nešto jako ukusno i nešto korisno i dobar izvor energije. Ali MCT ulje ili ti kokosovo ulje trebalo da nam da tu neku bistrinu sljedećih par sati. Kako vam ja to govorim u svojim klipovima, ja volim da pijem bulletproof kafu umjesto doručka, tačnije da odložim doručak danima kada treba da radim kod kuće malo više. Osim toga, ova kafa je idealna za keto dijetu, zato što jednostavno ima dosta masti, a znamo da za keto dijetu treba da unosite preko 80% kalorija koje jedete ukupno iz masti, tako da ono, da bi to postigli, sigurno da je jako bitno da, da imaš dobre izvore masti i na kraju krajeva dobru rotaciju. Također, oni koji su na nekim strožijim režimima fastinga, na primjer jedu jedan obrok dnevno ili jedu svega 4-5 sati, ajde, to su na primjer dva obroka dnevno, da bi uopšte postigli dobar unos kalorija, potrebno im je ovo ovako nešto kalorično. Ali eto, ja kažem, ovo je pre svega za fasting, zato što na kraju krajeva postoji ogromna razlika. Evo, najedite se nekog šećera za doručak, nekih ovsenih pahuljica ili nekog voća i nečeg drugog, razmislite malo kako se osjećate i onda sljedećeg jutra popite ovu kafu, pa opet razmislite, provalit ćete pre svega da bolje razmišljate, a onda i sve drugo. Eto, toliko ljudi u ovom klipu. Martin i ja ne želimo da nam se ohladi kafa i da propadne. Bacite malo pogled na baštu Grind Bara i svratite do nas, zato što smo mi u suštini prvo mjesto za koje sam ja čuo u Srbiji, regionu, u Evropi da služi bulletproof kafu. Dakle, treba to probati. Posavetujte se malo sa našim baristom, da li je Aca tu ili neko
neko drugi nije toliko bitno, svi su edukovani, svi su izuzetni u ovoj priči i onda jednostavno odete kući verovatno sa jednom kesom kafe iz Grind bara i odete da kupite puter, President puter. Ko je ostao u klipu do kraja saznaće tu veoma važnu stvar koju nisam rekao. Odete kupite sebi President puter i kokosovo ulje ili još bolje neki grass fed puter, onda kompromis i ukusu može se napravi i od tad pravite sebi bulletproof kafu i uživate u tome. Hvala vam ljudi što ste bili uz mene u ovom klipu, uz mene i brata Martina. Mi vas s ovom prilikom pozdravljamo i vidimo se u nekom sljedećih videa. Ćao!